Dobar dan, vreme je za najnovije estradne priče. Počinjemo. Zna se šta je youtuber, zna se šta je starleta, a zna se šta je umetnik. Gledaj, kada bi se mi muškarci šminkali, mi bismo bili najljepša nacija, razumeš, ali su žene te koje se šminkaju pa izgledaju, ovo je lepo. Pre neki dan sam rekla, bože što ovo ljudi rade. Šalim se. Ima ljudi koji su rođeni za taj neki šou. Slađa Allegro kaže da u njenom privatnom životu nema tajni i da ne strepi od medija da će nešto pronaći. Ovo je novo vreme, ovo je nov za mene. Za toliko godina koliko je Slađa Allegro na sceni, postoji li neko pitanje koje novinari nisu postavili, a da je želela da i to podeli sa nama? Ne, ne. Pa uglavnom su to neke priče koje nama idu u krug i nekako smo već svi navikli. To su neka stalna pitanja koja se provlače. Ako nešto baš bude aktuelno, onda ispratimo i to, ali nema ništa što sam nekada možda htela reći, a da je neko od tvojih kolega preskočio. Mislim, uvek ste upućeni u sve i dobro se mi to sve uskladimo. Sigurno postoje i neke stvari koje je želela da sačuva samo za sebe, ali su i one izašle u medije. U principu nema. Neke važne stvari koje su bile u mom životu ne tako lepe, isto nisam želela da sakrijem, baš iz razloga što prosto sam, uvek se sve sazna, to je ono što je glavno, uvek neko tu je ptičica koja nekome šapne, bez obzira da li želite da sakrijete, a sa druge strane znala sam baš te nelagodne stvari koje su mi se desile, da će možda moji neki saveti i razgovori i priče nekoj ženi pomoći, tako da nisam nikako želela da to bude van javnosti, nego sam zaista podelila sa svima vama i mislim da je pomoglo ženama, što je meni negde jako važno. Više mi niko ne može ništa. Koliko takvih ptičica koje nešto šapnu ima u svom okruženju, a koliko ih je odstranila? Ljudi nekada šapnu i bez neke zle namere, nego prosto čaršija, sve se prepričava. Znate i sami, kad sednete u neki frizerski salon, Milanka bila, rekla ovo, rekla ono, svaka ptičica nešto doda, ne zato da bi nekom, imaju onih koji žele loše, mislim, nažalost, ali nije to ništa iz neke zle namere, nego dok to sve kruži, svako nešto svoje doda i nekako je nemoguće prosto u ovakvim sredinama nešto sakriti, pogotovo ako ste javna ličnost. Mnogi smatraju da su javne ličnosti postale i javno dobro, pa ih često komentarišu. Nažalost, takvo je stanje trenutno i svaka osoba ima pravo da komentariše. Svaka osoba je i lošija i gora od vas, ima pravo da vas uvredi, povredi, da iznese svoje mišljenje bez da ikog to možda i zanima. Nikada mi nisu bili jasni ljudi koji imaju potrebu da pišu neke ružne stvari, čak i da stavljaju loše komentare. Ja, očajna ti je pesma. Ako ti se nešto zaista ne dopadne, zašto uopšte imaš potrebu da napišeš nešto loše? Ali je isto tako sjajno kada neko nešto čuje, vidi da si uradio pa te pohvali. Nebitno kojim se poslom baviš. Trenutno na Instagram stranici postoje ljudi koji se raznim nekim poslovima bave. Da li nešto proizvode, da li prave, da li crtaju, da li igraju. Jako je lijepo kada neko nešto pohvali. Ali isto tako uvek se pitam zašto baš ono grozno ti je ovo, ružna si. A tek vređanja porodice i to je zaista onako grozno. Ali i za to postoji lek, a to je blok i prosto da shvatite da taj neko je verovatno nesrećan čim je imao potrebu da vama kaže nešto ružno. Smeki, pesme i suze, ne bih te izdala krv da mi puste. Da li je to razlog što je odolela izazovu i još uvek nije otvorila svoj TikTok nalog, kao većina njenih koleginica? Pre neki dan sam rekla, bože što ovo ljudi rade. Šalim se. Ima ljudi koji su rođeni za taj neki šou. Zaista rođeni i ja to volim da vidim, zaista. Ali ja nisam nekako taj tip. Ne znam da li primijetili su ljudi da ja retko kad snimam neke live-ove, pogotovo na Instagramu. Ne znam, ja sam više pristalica fotografije, nekih lepih reči i naravno muzike kada to uradim i kada to ima smisla. A neke glume, neke igre, nekog šou, ja nisam taj tip nekako. I nisam nikad stvarno imala uopšte ni nameru, niti želju da, što bi rekli, otvorim taj TikTok. Tako da neka mene tu gde jesam, a oni što, kojima, i stvarno i ide ljudima. Ja gledam, na primjer, Vesna Đogani, ona to predobro radi. I ljudi je stvarno prate i napravilo je onako neki,
moram da priznam da su čak i mnogi posle nje tek krenuli da to isto rade. Njoj to savršeno ide. Neko ko je vedra, ja volim da je odgledam. Kad god se probudim ujutro i vidim šta je ona snimila. Lepa je, vedra je, nasmejana je. Ima i gluposti na tom TikToku, moram da priznam. Ali eto, ljudi se bave, zanimaju se nekako, šta znam. Pa ko želi gleda, ko ne želi ne gleda i bože moj. Gori srce moje kao Afrika. Slađa je odevnom kombinacijom poručila da je prvi vesnik proleća. Iako nam vreme baš i ne pokazuje kalendarski pravo proleće. Pa jeste, pa ako je tako, ako tako izgleda, jeste tako u stvari. Meni jeste stalno proleće, ja se trudim i kada je loše vreme i kada su loše stvari okolo da nekako nekom vedrinom, pesmom, osmehom da to sve popravim. Jer vrlo često kažem, loše se boji sreće i onda ja želim svima da nekako se tako brane. Osmehom i dobrim raspoloženjem. Dobrim ljudima. Ako imate dobre ljude oko sebe, sigurno je da nećete biti ni tmurni, ni neraspoloženi, bez obzira da li ste baš taj dan nešto možda loše doživjeli. Maja Nikolić uvek šokira i majstor je za to. U današnjem prilogu priznala nam je da ima iste čizme kao Jelena Karleuša. Odlazi, samo ne laži više, odlazi, na polju liju kiše, obriši, te lažne suze, molim te. Jedna apoteka, nema leka. Početak karijere Maje Nikolić obeležile su balske haljine, a onda je odjedno Maja postala nova Marilyn Monroe i vratila nas u zlatno vreme Hollywooda. Ja volim old Hollywood look i ja volim, za mene su prave zvezde iz 60-ih, 50-ih, pazi, seti se i Grete Garbo i Marlen Dietrich. Mislim, ta vremena su i najlepše. Nekako je za mene vreme stalo posle 80-ih. Računam vreme za umetnost, za kinematografiju, za muziku do 80-ih. Posle 80-te, 81-e, 2-e, više ne postoji dobra muzika. Postoji, ali jako retko, ne postoji dobar film. Kad si poslednji put pogledao Kazablanku, kad si poslednji put pogledao Let iznad kukavičeg gnezda, to su filmovi sa 10 Oscara. Očigledno je danas, zbog brzine života, ostala neka nostalgija za tim vremenom. Toliko se brzo živi, toliko je kao hiperprodukcija pevača, toliko je hiperprodukcija junk vesti, hrane, junk znači ono što je loše, i vesti, i hrane, i kadrova, i kadrova ne samo političkih, nego u svim sferama. Tako da jednostavno, ja još uvek živim u onom old Hollywoodu i prosto se neću menjati. Primetili smo da je Maja imala slične čizme kao Jelena Karleuša. Da li to znači da se i ona divi stilu koji neguje Jelena? Pa meni je Jelena Karleuša odlično odevena žena kod nas, ali mi imamo dame koje se odlično isto oblače. Lepa Brena je fenomenalna sa stajlinzima, Ceca ima odlične stajlinge, ali Karleuša je stvarno poznata po tome da ima odličan modni ukus. Tako da svakako mi je kompliment. Ja Jelenu volim. Jesi ti moj putokaz? Ono što je najbitnije za sve ljude koji se bave javnim poslom je izdržljivost i to da se od starta naviknu na različita mišljenja. Možeš nekog voleti, ali ne možeš da voleti ili ne voleti, ne prosto da te iritira. Ali ne možeš da osporiš nečiji uspeh. Jelena traje koliko i ja. Ja trajem 30 godina, ja sad verovatno ona 25 jer je ona mlađa od mene. Ali ona traje godinama i ona će uvek biti fashion icon, znači modna ikona i ona će uvek biti neko kog uvek poželiš da vidi šta je ona danas obukla. Sa ekspanzijom društvenih mreža ljudi sa estrade izloženi su raznim napadima, ali Maja smatra da im na taj način samo pomažu. Ja smatram da hejteri, ljudi koji su napravili Madonu, jer je Madonna postala popularna zahvaljujući hejterima, jer nije ni dobar pevač, čak i ne izgleda dobro, nabildovana je kao muškarac. Znači, svi ti hejteri zapravo treba da rade na svom, na čišćenju duše i da shvate da negativne emocije samo njih truje. A Jeleni, meni i svima ostalima diže popularnost. Znači, i kad me pljuneš, ne znam, onaj baka prase, youtuber za kog sam čula u novinama,
pa prokomentariše, jao, Majna pesma, to i to. I sad oni, ne znam koliko miliona pratioca, dođe da pogleda novu pesmu Putokaz. Da li se to njima sviđa ili ne, ali oni su pogledali pesmu Putokaz, tako i sa Jelenom. Da se njima sviđa styling ili ne, ona je definitivno modna ikona. Možda baka Prase na taj način pokušava da joj stavi do znanja da želi da snimi duet sa njom. E, to bi bilo dobro. Šta, snimiti duet sa baka Prasetom, ali morala bi da nađem neko umetničko ime. Baka Prase i Maja. Morala bi da budem neka maca, pas ili nešto u umetničkom nadimku. Neka zečica, jel? Da bih se uklopila. Šalim se, baka Prase je youtuber. Nisam mnogo pratila njegov rad. Ali znam da ga moj Lazar mnogo voli i pa nisam čula muzički opus Baka Praseta, ali ako ima dobre pesme, zašto da ne? Mislim, to je sad aktualno, malo koketirati sa youtuberima, što da ne? A kako Maja komentariše to što su brojne YouTube zvezde počele da se mešaju u njihov posao? Svi sa autotunom i svi pod filterima možemo da pevamo maestralno. Ali kad mi staneš na scenu, zna se šta je youtuber, zna se šta je starleta, a zna se šta je umetnik. Darko Filipović je prva zvezda Granda koja se skućila i to u Beogradu, u Leskovačkom naselju. Kao led, kao žar, kao moga srca dar, kao ljubav što kraj mene ide. Već par godina unazad Darko Filipović najavljuje novu pesmu, ali je svoje fanove nedavno obradovao kaverom. Čuvam pesmu za neko lepše i bolje vreme, a što tiče pevanja, pevam svaki dan. Ja se zezam sa komšijama, sa ljudima koji me sreću po ulici, ne znam, i pitaju jel pevaš negde? Kažem, kako da ne pevam? Pa gde pevaš? Ja kažem, pa u kupatilu dok se tuširam. I to, mislim, stvarno je katastrofa situacija za sve naše kolege, jer postoje ljudi koji samo od pevanja i žive. Tako da ja nemam... ne znam, neki drugi izvor financija i kao i moje druge kolege, da možemo da živimo normalno, ali ja jedva čekam da se ovo završi, da krenemo normalno i da živimo i da radimo. Iako je planirao da pesma prema njegovom obećanju ugleda svetlost dana mnogo ranije, korona je i njemu poremetila planove. Korona je baš poremetila sve moje planove. Nisam nešto pristalica da sad izbacujem pesmu usred, da kažem, ove pandemije i svega toga, jer smatram da ako izdam pesmu, ta pesma će početi da se sluša i ljudi te zovu automatski za diskoteke, slavlja, bla bla bla. Tako da, ako izbaciš sad neki i hit, dok prođe korona, proći će i rok trajanja tog hita. Ona mi je srce slomila. Međutim, moramo se složiti da on odlično može da živi i radi od stare slave, koju je stekao učešćem u prvoj sezoni Zvezda Granda. Ne, ja živim od stare slave jako dobro. Da se ne želimo, ljudi me stalno zovu, znaju kako pevam, znaju šta pružam i stalno me zovu i što se tiče tezgi, ja stvarno nemam nikakav problem sa tim. Jedino što me, eto, neki kao ti napadaju kako nisam snimio ni jednu pesmu. Stvarno nisam snimio, evo sad je skoro izašao jedan cover sa koleginicom Sanelom, Kao led, kao žar, koja se fantastično pokazala. Snimam još jedan cover, sada neću kažem za koju pesmu, za nedelju dve će biti već na YouTube-u. Tako da sad to, da kažem, neko to vreme dok traje ova korona popunjavam sa tim kaverima, a onda ćemo po završetku korone izbaciti novu pesmu, konačno, možda i dve. Kao led, kao žar, kao moga srca dar, kao ljubav što kraj mene ide. Ideš ti, idem ja, ide cela družina, nek nas ljudi sada sreće. Vreme u stanu prekraćuje i pevanjem sa Jovanom Pajić, sa kojom često objavljuje klipove. Pa da, Joka je moja pre svega drugarica i komšinica.
Znači, s obzirom da živimo 10 metara jedni drugih, mi stalno pravimo neke večerice, neke stvari, družimo se, igramo karte i tako to. I onda ja je uvek ulovim, ajmo da snimamo, ja, Darko, volim te kosa, nije, ono, kažem, a ko te pita za kosa, ajde snimamo nešto ovako. I ja sam počeo da kačim to na svoj YouTube kanal pod nazivom Iz dnevne sobe. Mislim, sve klipove koje imamo do sada, svi su u nekoj kućnoj varijanti bez nekog preteranog doterivanja, čak šta više, nije bilo nikakvog doterivanja, nikakvog peglanja glasa, vokala i svega toga. Znači, ono, klasika, uzmeš telefon, selfie, kamera i idemo 3-4. To je i mana žena koje se bave javnim poslom, jer uvek moraju da budu sređene, dok je muškarcima da izađu pred kamere mnogo lakše. Gledaj, kada bi se mi muškarci šminkali, mi bismo bili najljepša nacija, razumeš, ali su žene te koje se šminkaju pa izgledaju, lepo, šalim se, šalu na stranu. Ja nisam od tih, ono, da mora sve da bude pod konac. Znaš, ono, ne želim da me ljudi na ulici ne prepoznaju, znaš, kao, pa ti nisi onaj sa Instagrama ili nisi onaj sa Facebooka ili ono. Ne, ja sam pristalica baš onako, tako kao, izgledam kao što izgledam, znači, jedino što je, eto, kušuljica malo, ovo, ono, jakničica, taj fazon i ništa, nešto preterano sad, nemam ni frizuru za nameštanje, tako da... To je to, znači idemo 3-4, sad. Još mi ne daš mira, još te srce pira. S obzirom na činjenicu da je u kraju gde Darko živi mnogo kolega iz Leskovca kupilo stanove, da li mu je poznat podatak da taj deo Beograda zovu Leskovačko naselje? Pa dobro, nisam čuo da ga zovu baš Leskovačko naselje, ali naselje Južne pruge, da kažem, ima nas dosta, i kolega i ovako ljudi iz južnog dela Srbije, pa verovatno i zbog toga proizilazi taj naziv Lesko, ali dobra fora. Ima nas dosta, ne preovladavamo mi, ali u principu ima nas stvarno poviše. Toliko od nas, vidimo se i sutra. Šaljem vam veliki pozdrav!